Kada se nađete u Sergejevom Posadu, odlazite najpre u lavru Sergeja Radonješkog. Po ovom manastiru prepoznatljiv je ovaj ruski grad koji je nekada nosio naziv Zagorsk. Sergejeva lavra opasana je visokim zidinama. Unutar kompleksa koji liči na mali grad nalazi se 17 crkava. Centralna, unutar monaškog grada, je velika crkva posvećena Svetoj Trojici. Preko 300 monaha živi u ovom manastirskom kompleksu. Teško je uneti kameru i zabeležiti bilo šta, jer strah od terorizma vlada i u ovakvim svetinjama kakva je Sergejeva lavra. Zahvaljujući našoj snalažljivosti, brzo uspostavljenim vezama i dobrim ljudima, uspeli smo u našoj nameri. Jedina kamera od preko 50 televizija koja se našla na centralnom zvoniku bila je kamera televizije Logos. Car zvona. Najveće zvono na svetu nalazi se u Sergejevoj lavri. Teško je 75 tona. Klatno meri ravno 2,5 tone. Ovo zvono oglašava se samo 4 puta godišnje. Sreća je u tome što smo poslednje oglašavanje u ovoj godini zabeležili. Klatno se pokreće snagom mišica 8 ljudi raspoređenih na 4 užeta. Kada se kamera nalazi kraj ovog zvona, gotovo da je nemoguće snimiti korektan ton. Snaga zvuka potresa vas od glave do pete, pa onda pretpostavite kako je osetljivim mikrofonima. Zvono se inače čuje 60 km u krug. Dugo je vremena potrebno da se pokrene klatno. Ono će tačno u sekundi dodirnuti zid velikog zvona. Između 3 udarca oglasit će se monah koji rukovodi zvonjavom. Milozvučni tonovi prostiraće se podmoskovljem 60 km u krug, narednih 15 minuta bez prekida. U 5. minutu začuće se i bočna zvona. Sa leve i desne strane nalaze se 2 mala zvona. Jedno je teško 34, a drugo 24 tone. Posle 10 minuta vernici dočekuju dolazak 300 vladika i patrijarha Moskovskog i cele Rusije, Alekseja II. Car zvona zvoni na radost verujućih čitave Rusije. Naporno je pokretati klatno.
U posljednjoj izmeni našla se i naša ekipa. Kada su zvona utihnula, odmor je dobrodošao. Ako ste već u Lavri, popićete malo blagotvorne vode koja lije iz krsta. Istorijat Lavre saznaćete u narednoj priči koju nam je poklonila televizija Ruske pravoslavne crkve. Sam grad Sergejev Posad spada u prosečne ruske gradove i po veličini i po standardu. Prosečna zarada je oko 8.000 rubalja, što je otprilike 15.000 dinara. Živi se teško. Gradski prevoz prepušten je privatnim licima i uglavnom se obavlja kombi vozilima. Rusi poštuju svoju tradiciju. Dozvolili su nam, i to teško, da snimimo jednu fabriku igračaka. One se izrađuju ručno od drveta lipe, a posebno su ponosni na svoju umetničku radionicu. Igračke iz ove radionice sa zadovoljstvom kupuju turisti u čitavoj Rusiji. Medved visok 3 metra, napravljen iz jednog debla, zauzima centralno mesto u fabričkom izložbenom prostoru. Ako je moja visina 1,80 m, procenite sami koliko bi mogla da bude visoka ova skulptura. Prepoznajte omiljene likove iz priča i basni koje ste čuli od roditelja, baka i deka ili videli u svojim prvim slikovnicama. Prodavnice u Rusiji su dobro snabdevene. Ima osnovnih životnih namirnica, mnogo ribe i vodke u izobilju. Prodavnice i kafane obično su pod istim krovom i u istom prostoru. U kafani nema puno zadržavanja. Pušenje je zabranjeno, naručujete svojih 100 ili 200 grama vodke
popijete na iskap i odlazite svojim poslom. Kamere su nepoželjne i nigde nismo dobili dozvolu za snimanje. Jedino su se kadrovi restorana predviđenog za strance našli na našim TV trakama. Iz Rusije ćete svakako poneti mnogo lepih uspomena. Jedini mučan utisak je strah od terorizma i nasilja. Rusi obezbeđuju sve objekte od najvećeg do najmanjeg. Mediji su takođe prilika da se da upozorenje. Koristeći kadrove snimljene u Rusiji, na Kosovu i u Srbiji, skrenuta je pažnja na sve što vreba pravoslavni svet. Не приведи, Господь, страданий слепой ночи и днем оглохшим в капкане разочарований, от чувств безвременно усопших. Не приведи, Господь, забвения, печальной жажды в миг безумства и взглядом соприкосновения в расцвет сиреневого буйства. Не приведи, Господь, сомнений в делах кумиров вознесенных, чтоб не кружить от дуновений, как флюгер ветром оживленный. Не приведи, Господь, сражений, в которых брат стреляет брата, где нет побед и поражений, а совесть жадностью распята. Не приведи, Господь, крещения детей огнем с мечом разящим, когда убито все прощение и руки рубятся просящим. Не приведи, Господь, отмщения врагам безжалостным, но робким перед минутой возвращения, когда выходит срок короткий. Не приведи, Господь, страданий в слепой ночи и днем оглохших, в капкане разочарований, от чувств безвременно усопших.